We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emitovanje naše prve emisije na B televiziji. Krećemo sa rubrikom Neverovatne činjenice, gde nas u studiju 7 čeka Neda Rajčević. Dobroveče, dragi gledalci, ja sam Neda, a vi gledate Neverovatne činjenice. Prva evropska kafana. Malo je poznato da je prva evropska kafana otvorena u našem glavnom gradu, na Dorćolu, davne 1522. godine i u njoj se služila isključivo crna kafa. 2013. godine Iranska obaveštena služba je uhapsila 14 veverica pod sumnjom da su obaveštajci Sjedinjenih Američkih Država u njihova tela unili prislušne uređaje. Blistavo beli osmeh, koji danas vidimo u Hollywoodu, zapravo su propagirali stanovnici Starog Rima. Ali su beljenje zuba radili na pomalo bizaran način. Oni su usta stavili urin, verujući da će im on pomoći da se reše naslaga i kamenca sa zuba. Da li ste znali da amatersko pozorište Đorđe Damjanov Đekša, koje se nalazi u Jaša Tomiću, postoji punih 130 godina? Svi mi volimo da pojedemo nešto slatko, naročito nedelju popodne. Večeras je sa nama jedna dama u penziji, koja će nam objasniti šta je to kitnikes i kako se pravi. Prelazimo odmah u studio 2 gde nas čeka gospođa Rozika Kerhe. Dobro veče i dobrodošli u naš skromni studio. Dobro veče, hvala vam na pozivu. Ja verujem da gledalci ove emisije vrlo dobro znaju ko ste vi, ali da li bi hteli da se predstavite za širu javnost? Ja sam Herha Rozalija, penzionerka već dosta dugih godina, a pre sam radila u bolnici. A koja je vaša funkcija u bolnici bila? Servirke. Kako provodite dane u penziji? Ja sam jako aktivna u dokle mogu, svojih godina koliko dozvoljavaju. Kuvam, održavam bašticu, imam jako lepo baštu, malu, ali za mene je dosta. I šetam se, vozim biciklo i jako volim da idem na Tamiš da se kupam. Plivanje mi mnogo dobro čini. Pa svi volimo Tamiš, Tamiš je predivna reka, pogotovo kad upekne leti. Da. Da pređemo mi na glavnu temu. Šta je to kitnikes i kako se pravi? Kitnikes je jedno slatko od dgunja. Kitnikes je nemačko reč, a inače na srpskom se zove sir od dgunje. Sir od dgunje? Da. Pravi se kad su zrele dgunje, oljušte se i obari se. I kad su obarene, onda mora da se pasiraju da to bude kašasto. I izmeri se na kilogram tog pasiranog, stavi se 60 ili 70 deka grama šećera i to se kuva, dosta dugo se kuva i kad ja obično stavim na tacu da vidim da li je to dosta skuvano, ako se to stvrdne, znači mogu da sipam u kalupe. Kalup može da bude stakleno, metalno, nije bitno. Da, može plastika, verovatno. Plastika pokvasi se i taj kitnikes kad je gotov, onda se sipa. Neko stavi kad je pri kraju iseckan orah, ali može i bez oraha. Znači ne mora, samo lepši je ukus kad ima iseckan orah. A služi se hladno, je li? Da, to se stvrdne i onda se seče i služi se tako. To 2-3 dana stoji tako. Iz kalupa može drugi dan da se izruči, pošto se to ohladi toliko da može iz kalupa da se
izruči i onda treba malo da stoji, da se stvrne i može da se seče i da se posuši. U stvari slatko jedno. Ja sam imao prilike da probam to jelo, fantastično je. Meni se izuzetno to dopada. Zato sam vas i pozvao emisiju da nam predočite kako se to pravi. A pored kitnikesa, da li biste nam predložili još nešto od tih starijih recepata? Pa recimo, ja ne znam, današnji mlad sve šta radi. Moja deca su mnogo volili, recimo, šnenokle, pa onda taške sa pekmezom, kolače sa makom. Upa, štrudla, štrudle. To su starinski kolači koje malo više vremena treba da se uradi. Uh-huh. A recimo, ukoliko se javi neka mlada domaćica i sad zanima je kako se pravi kitnikes, da li ona može vama da se obrati da dođe? Slobodno. Čak može, pošto sam sad skoro pravila, može da i proba kako to izgleda i kako je ukuse. Da. Znači, ukoliko želite da naučite kako se pravi kitnikes, možete doći kod gospođe Rozike i da vidite kako se to pravi. Pored fantastičnih poslastica, vi ste osoba koja redovno ide u pozorište. Da, redovno od 5 godina. Moji roditelji su tad glumili i oni su mene vodili od 5 godina da gledam predstavu. I ja ne propustim ni jednu predstavu što se u Jaši odigrava, a nekad je bilo da se išlo i u Novi Sad gledati predstave. Da. I tamo sam uvek, kad sam mogla u stvari, išla da gledam pozorišnu predstavu. Da li ste gledali novu predstavu izvođenju amaterskog pozorišta Đorđe Damjanov Đekša, a u režiji Radovana Zupca? Jesam, gledala sam, oduševila sam se jako. Predstava je predivna zato što iz današnjice se radi i publika je bila jako raspoložena kad su izlazi, kad se završila predstava, publika je bila jako osmehom je izlazila, jer odavno nije bilo ni jedna predstava. Jest, pravo ste. Dakle, volite pozorište, da li ste glumili nekad u pozorištu? Jesam. U školsku i posle kad sam bila omladinka, tako da kažem, i tad je bilo pozorište i tad je radio Špira Djerić sa nama. Ali posle sam prestala. A je li ima neka predstava da onako posebno da je pamtite? Iz nekog vremena možda? Pa ne mogu sad trenutno da se setim. Ne možete, ja. Ne mogu. Mada naše pozorište uvek pravilo dobre predstave. Jeste, i uvek su bili dobri glumci, jako dobri. Iako su amateri bili, ali jako dobri glumci su bili. I ovde sad ova predstava što je bila ordinacija, pa ja ne verujem da bi profesionalci bolje odigrali nego što su naši glumci. Hvala. Eto. Bila je ova gospođa Rozika Herhe, a koliko mi režija javlja, naša saradnica Marija Blanuša spremna je u studiju 5. Pa prelazimo tamo. Arsenije Mates, star samo 13,5 meseci, veliki je borac. Međutim, njegovi roditelji nisu u finansijskoj mogućnosti da pomognu svom detetu. Naime, troškovi Arsenijevog lečenja iznose 80 do 100.000 na mesečnom nivou. Zato ovim putem apelujemo na sve humane ljude koji mogu i koji žele da pomognu Arsenijevim roditeljima. To možete učiniti putem kontakt telefona 063-1758-929 ili na žiro račun 325-93-005-004-042-64-31 OTP banka. Ja vas još jednom molim i apelujem na vas da pomognete malom Arsenju da dobije obnovu koji je čudesan je dan kome neko pomogne. La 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 la
želite da postanete deo tima B televizije, možete nas kontaktirati putem Instagrama her_brusel ili na kontakt telefon 061-63-20434. Na toga emisiji već intenzivno radi, ali su nam potrebni volonteri koji će nam pomoći. Večeras imamo specijalnog gosta emisije koji je pristao da dođe u naš studio. Osoba koja je ceo svoj život posvetila pozorišnim daskama i umetničkom stvaralaštvu. Pozorišni glumac i reditelj Radovan Zubac. Prelazimo u studio 2. Dobro večer, Radovane, i dobro nam došli. Dobro večer, bolje vas našao. Jeste li dobro putovali? Da, sasvim lepo. Hvala na pitanju. Ja, evo, lično znam koliko treba ove energije, truda, svega i svačega da bi se jedna pozorišna predstava napravila, a vi ste osoba koja je ceo život u tome. Kako uspevate taj balans da napravite u životu? Koliko god izgledalo da je pitanje komplikovan, odgovor je vrlo jednostavan. Balans je u ljubavi prema pozorištu. Ona, ta ljubav te goni, tera, motiviše, pokreće, miri na moment ono što je nepomirljivo, bar se tako čovjek učini, i dok god bude te ljubavi prema pozorištu, bit će i balans. Vi ste vašu karijeru počeli u Jaši? Da. Davno je to bilo, mislim, 87. godine pred vojskom ide pokojnička Vata Rajičić, koji je dugo godina živeo i radio u Jašu i bavio se pozorištem, teo je da napravi jednu predstavu sa mladincima i to je tada bila predstava, priznajem samo sud partije ili bombaški proces, kako se sve vremena još ta predstava zvala, okupio jednu mladu ekipu ljudi, veliki broj mladih ljudi, uradili smo tada jednu predstavu i posle toga, znači do 87. godine, pa evo sve do sada, do danas, to nije prestajalo. Doduše, pored Jaše, gde jesam počeo da, i gde sam najveći broj i uloga i predstava odigrao, i gde je bilo onog, da mi gledalci pogrešno razumiju, najlepše pozorišnog stvaralaštva, gde je bilo one najpunije kreacije, to je baš bilo u pozorištu Jaši, sve već kasnije što je dolazilo, to je nekako bilo nakalemljeno na to, pa kako bih rekao, predznanje ili to osnovno savladavanje snalaženja u pozorištu, u glumi, u likovima itd. Bilo je to, znači, puno toga i Jaša Tomić i... Ja sam, recimo, imao 16-17 godina kada je bila predstava na Pučini, u režiji Darka Grahovca, to je fantastična predstava bila. A gledao sam vas i u generalnoj probi samoubistva, to je isto onako jaka predstava. Dobro, to su sve predstave koje su kasnije usledile. Bilo je to, da kažem, bar ono vreme kada sam ja počeo aktivno se bavim pozorištem, predstava koje su u velikoj meri skrenule pažnju, tako kažem, pozorišne Vojvodine na pozorište u Jaši, koje ima jednu veliku, dugu i bogatu tradiciju, ali bile su tu predstave, ne znam, poput Žalošćine porodice, koja je zabeležila veliki uspeh, zatim predstava general Milan Nedić, koja je, da kažem slobodno, podelila građanstvo u Jaši na one koji su odobravali jednu takvu predstavu, imajući u vidu o kakvoj ličnosti je predstava govorila, do onih koji su to osporavali. Znači, i tada smo imali situaciju u Jaši da su nas ljudi sretali na ulici i govorili, jedni hvalili, bravo, tako treba, drugi nas kudili u smislu zašto mi pravimo predstavu koja govori o jednom takvom čoveku koji ne bi trebao da nađe svoje mesto na pozorišnim daskama, odnosno priča o njemu ne bi trebala da nađe mesto na pozorišnim daskama. Mi se na to nismo obazirali, pokušavali smo da uvek nekom predstavom idemo dalje, više,
dublje. Onda je usledila i Prokleta avlija, jedna od možda najboljih predstava koje je Jaša u svojoj istoriji imala. Predstava koja je u značajnoj meri amatersko pozorište Đorđe Damjanov Đekša postavila tamo gde je to pozorište dugo, dugo godina posle toga i bilo. Da, da, da. A te dve predstave o kojima ti govoriš, to su bile predstave koje su kasnije usledile, to su bile predstave koje su napravljene upravo pod, kako bih rekao, nagonom ljubavi prema pozorištu i jednostavno one jesu bile predstave, pogotovo na Pučini, koja je, kako je to Goran Brajter voleo da kaže, napravili ste predstavu Valcer na petoparcu. I to je stvarno bilo jedan valcer na petoparcu koji je jako lepo uklopljen. Četiri glumca, mala scena, sasvim nešto novo, jedna potpuno intimna atmosfera. I zato je ta predstava jako, jako dobro prolazila kod publike. Iako se radi o teatru apsurda, znači cijela priča je bila apsurdna, ali je publika jako dobro tu predstavu prihvatila. Vi ste igrali komedije, tragedije, monodrame, svašta nešto, veliki ansambl, mali ansambl. Da li postoji neka predstava koja je recimo promenila vaš karakter kao osobu ili je tu uvijek bilo, ja sam sada glumac, glumim tu tog lika, ili je ipak neka predstava malo uticala da u daljem vašem životu, da vas ipak malo promenila kao osobu? Jeste. Bila je jedna predstava, to je Prokleta. Prokleta avlija gde sam tumačio lik Karađeza, ali ne zbog samog lika, nego zbog načina kako sam taj lik napravio, jer taj lik je napravljen, nije napravljen ni po mojoj ideji, ni po rediteljevoj ideji. On je našao se negde na sred puta između onoga kako sam ja video lik i ono kako je reditelj video. Tu se oni koji su igrali u toj predstavi obično se sećaju da su bili dugi razgovori sa rediteljem, gde razgovarajući o liku zapravo čovek počinje da spoznaje sebe i počinje da razmišlja o sebi kao čoveku. I ta zapravo predstava je u dobroj meri uticala da ja počinjem da razmišljam o sebi kao ličnosti, o nekim svojim osobinama, je li to tako ili nije to tako u životu, da li je baš to moralo tako da bude ili nije moralo to tako da bude. To je zapravo jedna predstava koja je definitivno onako prelomila kod mene neke stvari. I još jedna predstava, to je General Milan Nedić, koju sam ja duboko emotivno vezan, ne zbog ličnosti koju sam tumačio, nego zbog jedne misli koja ta predstava nosi, a to je zapravo svima već dobro poznata misao, šta god da čovjek uradi, kajaće se. Da, da, da. I zapravo, upravo je tu bio taj izazov, a mi kao ljudi živimo u takvom vremenu da imate osjećaj šta god da uradite, da ćete se kajati. Ili ćete se kajati zbog toga što nešto niste uradili, ili ćete se kajati zbog onoga što ste nešto učinili. Čini mi se, mnogo je veće kajanje ako ne uradite ono što ste mislili da treba da uradite. Tako je, tako je. Predstava Ordinacija, današnjica. Veliki uspesi na samom početku. Pa sledi pitanje, kako ste došli na ideju da režirate u Jaši? Pa, ideja se rodila onako kako čini mi sad da pogledam, to je sve sveže još, kako jedino je moglo. Darko Grahovac je ponovo postao upravnik pozorišta u Jaši i on me je pozvao i pitao da li bi ja hteo da radim predstavu. E sad, kada poziv dođe od takvog čoveka s kojim sam ja jako dugo sređivao u pozorištu, jako uspešno, i dođe od čoveka gde su nam pogledi na pozorište identični u smislu kuda i kako pozorište treba da ide, razlika uvek ima, da. Ali onaj osnovni, fundamentalni pravac kuda treba jedno pozorište da ide ili predstava, tu se jako dobro slažemo. I onda kad poziv dođe od jednog takvog čoveka,
onda prosto ne možete da odbijete to, jer možete biti potpuno sigurni da ćete imati punu podršku od jednog takvog čovjeka i onda se takvi pozivi jednostavno ne odbijaju. I zato je usledilo moje pristupno da radim predstavu u Jaši. Da. Autor teksta ordinacije je Slobodan Simić. Kako ste vi odabrali taj tekst? Da li je to bilo onako nešto nasumično ili je to... Ne, to je bio razgovor sa Darkom, da vidimo šta i kako da radimo. Jašinsko pozorište posle jednog velikog uspeha, naglog uspona, došlo je u jedan period stagnacije, malo kao da je stao pozorišni život u Jaši. I jednostavno trebalo je ponovo sve to nekako pokrenuti. Nije to tako bilo teško kao u nekom ranijem periodu, jer je uvijek postojala ta kritična masa ljudi koji mogu, hoće i žele. Ali ajde da ne bude ništa pretenciozno, nemojte sad da pravimo neku predstavu sa nekim dubokoumnim porukama, sa nekim filozofskim mislima, pogledima, razmišljenjima. Ajde napravimo jednu predstavu koja će da vrati pozorišnu publiku u salu i koja će pozorišnoj publici da priušti zadovoljstvo i ajde da kažemo, da vrati osmeh na lice. Nisam pobornik predstava, kako ja to volim da kažem, za pučanstvo, u redu hleba i igara, to je u redu, ali danas živimo u takvom vremenu da jednostavno pozorište mora biti društveno angažovano i aktuelno, jer gledalac kad dođe da pogleda neku predstavu, on bi trebao nešto tu i da vidi, da prepozna ili sebe, ili ambijent u kojem živi, ili na kraju krajeva svoj život. Tako je, upravo to. I onda je usledila je razgovor šta bi to moglo da bude. Ja sam, iščitavajući tekstove, naletao na jedan tekst, a to je ordinacija. Pročitao sam ga, ok, to bi možda za početak moglo da bude polazna tačka u, ajde da kažemo, nekom novom pravcu kuda bi amatersko pozorište Đorđe Damjano Đakša trebalo da krene, imajući vidu svu tu bogatu istoriju i tradiciju pozorišnog života u Jaši, seli, dogovorili se, ok, to ćemo da radimo. Vidimo neke glumce u predstavi ordinacija koji su se prvi put našli na sceni. Da li ste zadovoljni njihovim igranjem? Jesam. Znate, nije lako izaći na scenu. A nije lako. Znate, mi smo u toj predstavi napravili spoj iskusnih glumaca, ne znam, poput Stojana Kalapiša, poput Siniše Jerenića, tu je Srđan Radivoj, njegova supruga Aleksandra, tu je onda jedna ekipa mladih glumaca koji nisu početnici, u koje i ti, u koje tebe ubrajam, ali sa jednim velikim potencijalom koji su već nagovestili, i onda smo takvim glumcima priključili jednu mladu ekipu od kojih neki nikada nisu kročili na pozorišne daske, a neki možda jednom ili dva put u nekoj predstavi. I to im je bilo sve. I na moju veliku sreću, ono što je jako bitno i za samu predstavu, ne samo za ovu, nego za bilo koju, jeste hemija među glumcima. Ona je toliko pozitivna i toliko dobra, da prosto vi kad uđete unutra, u salu za probe, ili na scenu, ili kad uđete u garderobu gde se glumci okupljaju, pa počinje onaj neobavezni deo časkanja, kako bih rekli, zezanja pred probu ili igranje, vi vidite zapravo da je to ogromna količina pozitivne energije koja iz tih ljudi izlazi. Da. I znate šta? Osmeh. Na tim ljudima ćete uvek videti osmeh u garderobi. I onda kada uđete vi kao reditelj i ta snaga, te pozitivne energije vas zapljusne, onda vi zastanete, kažete, ljudi, stani, to je to. To je to. To prosto ne može biti drugačije od onoga kako se sada ide ova predstava.
Zato su glumci potpuno posvećeni i stalo im je do predstave, stalo im je da ta predstava se usavršava, da bude bolja. Stalo im je da to je interesantno, da kod tih mladih glumaca za koje ste me pitali, kod njih uvijek imate neku glad da predstava bude još bolja, još bolja, još bolja. I onda zapravo oni sami podižu lestvicu, ne ja. Da dođem pa na prvom, kažem, mi sad ćemo da radimo ovako, pa ćemo predstavu nadograđivati. Ne, oni meni daju samo materijal i onda ja kažem, dobro, okej, vidim imate pozitivne energije, imate želje, imate htjenja, onda ćemo lestvicu samo podići za jedan centimetar gore. I to funkcioniše. Zato je moj utisak, ne pre svega o mladim glumcima ili onim koji prvi put su na daskama, više nego pozitivan, ali toga ne bi bilo da nemate hemije i spoj iskustva, mladosti, posvećenosti, ljubavi. Nemojte zaboraviti, niko nije žive glume. Tako je, da. To su ljudi koji imaju svoj redovan posao, koji imaju svoj život, koji imaju svoje životne probleme. Živimo u jednom takvom turbulentnom vremenu. Malo je nas koji može da kaže, danas živimo bez problema. Da. A oni sa tim osjećanjem ulaze u dom kulture i prosto kao da to otklone od sebe i onda su oni neki ljudi koji prosto plene. I zato je meni jako drago što sam se njima radio ovu predstavu. Recite mi, uslovi rada u pozorištu, misleći na scenografiju, kostimografiju, šminka, da li su ispunjavali uslove za... Para u pozorištu nikada nema. Predstava da bi se jedna napravila treba. Ne možete vi napraviti predstavu od ničega. I može. Ali to se onda vidi. Što bi rekli, siromašno pozorište. Što se tiče uslova rada, oni nisu idealni. Nisu bili idealni. Ali zahvaljujući ljudima koji vode pre svega kulturno-umetničko društvo, dr. Borislav Nikulov, pa i samog upravnika koji vodi pozorište, a onda i glumce koji su nesebično pomagali da se nadomesti sve ono što KUD nije mogao da priušti, da obezbedi, svodi se da su uslovi bili zadovoljavajući. I jedan problem je evidentan bio i to svi znaju, jeste problem grejanja u domu, ali to je problem koji ne može samo da reši rukovodstvo kulturno-umetničkog društva, niti može samo upravljati. To je pitanje koje je od značaja za samo mesto, pa i opštinu na kraju krajeva. I tom pitanju bi oni pre svega trebali da se bave, a ovi ljudi koji vode KUD, na čelu sa Jelenom, zaslužuju moje svo poštovanje, jer su maksimalno u datom trenutku, ono koliko su mogli, izašli u susret i obezbedili možda čak i više nego što sam ja i mislio da mogu. Predstava Ordinacija odigrana je premijerno u Jaši, potom se igralo u Sečnju, zatim reprizno u Jaši i humanitarno ujedno. Kakva su dalje planovi gostovanja? Pa planovi su prilično optimistični u narednih nekoliko, naravno dva mjeseca, ali ne može se dalje od dva mjeseca planirati. Tu je Banatsko Karađorđevo, tu je Čoka, tu je Narodno pozorište Toša Jovanović u Zrenjaninu na velikoj sceni, tu je Bačka Topola, uprava pozorišta i kulturno-umetničko društvo je smatralo da treba predstava da aplicira i za festivale koji se održavaju. Apliciralo se za festival Zlatna kulisa u Kragujevcu, još tu ima nekih festivala na koji će predstava da aplicira, da li će biti pozvana, to je sad stvar selektora koji tamo selektuje predstave. A ono što je izvesno, evo bar za sada, to su 4 gostovanja i sad kada uporedite, znači stavite u odnos kada je predstava imala premijeru i kada je posljednje ugovoreno gostovanje Bačka Topola, onda ćete vidjeti da je to za nekih 3,5 mjeseca 7 igranja, a Boga mi, to je više nego respektabilna brojka kada su ne samo materiju pitanje. Jeste. Da li ste zadovoljni reakcijom publike? Da.
Da, vidite, i očekivao sam, to je takav tekst, aforizam, malo farse, malo ovoga, malo onoga. I jesam zadovoljan, sam izuzetno kako publika reaguje. Prosto imamo što kao da prepoznaju situacije koje su njihove svakodnevne. I taj feedback koji publika vraća je baš pozitivan. Samim tim uspevamo da prenosimo. Apsolutno, apsolutno. Glumci su razumeli šta od njih se traži. Da im je bilo lako, to mora... Dobro. Ti si u ekipi pa znaš to odlično, ali bi trebalo pitati one, sigurno ću reći ne, nije nam bilo lako. Zahtjevi su stvarno bili veliki. Prosto neki put su glumci imali osjećaj da tražimo od njih i više nego što oni mogu, a u stvari to je njihova zabluda, jer sasvim sam jasno mogao da procenim da svako od njih može više od onoga što je ponudio, jer na kraju krajeva to jeste jedna od uloga reditelja da proceni dok je glumac može da ide, jer ne možete vi tražiti od nekoga nešto što on prosto psihofizički nije u stanju da iznese. Tako da jeste, više sam nego zadovoljan, ali očekujem da će u svim budućim igranjima reakcije publike biti na otprilike istom nivou kao što je bilo do sada. Da li planovi u Jaši, gluma, režija? Pa ako mene pitaš za moje lične planove, ja sam nekako u posljednjih 3-4 godine više se preorijentisao, ajde kažemo, na režiju. Mislim da je dovoljno bilo onog izloženja na scenu kao glumac. Zapravo tu ima jedna rečenica. Kada proceniš da više nisi u stanju ništa kvalitetno novo da doneseš u tumačenju nekog lika, nego svaki novi lik koji ti se ponudi se stvara na osnovu sklapanja mozaika, puzzle ranijih nekih likova, onda je to znak da je bunar prilično onako presušio i da tu zapravo trebaš da pronađeš neko novo mesto u pozorištu, a da to nije gluma. Negde sam ja to pre 3-4 godine naslutio i rekao sam ok, dosta je bilo, 30 godina, dosta predstava, dosta likova i ovakvih i onakvih, i ozbiljnih i manje ozbiljnih. I onda sam rekao, ok, sad ćemo da se posvetimo pozorišnoj režiji. E sad, ako me pitaš planovi u Jaši, to najpre, pre svega zavisi od uprave KUD-a i upravnika pozorišta, šta oni, kako oni na to sve gledaju. Postoje određene indicije da će već za neko kratko vreme početi rad na novoj predstavi, ja namjerno ću da sad govorim ništa više o tome. Svi će imati priliku blagovremeno da budu upoznati, ali ako se ta ideja koju sam ja prezentovao i u upravi KUD-a i upravniku obistini, mislim da bi tada imali jednu predstavu koja po svojoj složenosti prevazilazi sve ono što je pozorište u Jaši do sada radilo. Idemo još jedan na gostovanja, datume koje imamo sigurno, znači to je Čoka prva. To je Čoka 26. februara, velika scena Narodnog pozorišta Toša Jovanović-Zrenjanin 13. marta. I imamo 2. aprila gostovanje, ugovoreno gostovanje u Bačkoj Topoli. Super. Hvala vam što ste bili gost za večeras. Hvala i vama što ste me pozvali. Ja se nadam da ćete gostovati još mnogo puta u ovoj emisiji. Dogovorit ćemo se. Sponzori emisije. KUD, dr. Borislav Jankulov,
Jaša Tomić. Aleksandar Gavrilović, Novi Sad. Agencija za nekretnine Kvadrat, 024, Subotica. AS Taksi, Zrenjanin. Ilija Peško, Jaša Tomić. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve od nas za večeras. Ostanite još malo sa nama, sledi fantastični Charlie Brown Band iz Beograda. Ostavljaj traje.